Leviatan. Mnogi su čuli, ali zapravo retko ko zna šta je to. Ne mislim na udruženje za zaštitu životinja pod tim imenom, već na pravo mitsko stvorenje pod imenom Leviatan. Predlog za ovaj video su mi dali Leviatan je neka vrsta velikog vodenog bića. Biblija govori o njemu kao zastrašujućoj zveri koji ima monstruoznu žestinu i veliku moć. Bez obzira što predstavlja ili je predstavljalo ovo čudovište iz mora, njegova snaga i divlja priroda su dobro poznati. Leviatan se negde opisuje kao stvorenje koje ima graciozan oblik, ali je neverovatno dobro zaštićen ljuskama. Njegova prsa su neprobojna kao njegova leđa, ima zastrašujuće zube, a smrt čeka svakoga ko se približi njegovim ustima. Čak su i moćni ljudi predstavljeni Leviatanom. Legenda kaže da ga ni jedan mač, koplje ili strela ne može poraziti. Na kopnu, Leviatan ostavlja oštre tragove, u vodi stvara duboku, pomućenu stazu. Neke legende kažu da je Bog to stvorenje stvorio da bude potpuno bez straha, dok ćete negde čak pročitati da je to čudovište oblikom podseća na čudovište iz Loch Nessa. Međutim, u većini slučajeva to čudovište izgleda kao neka vrsta krokodila. Na temelju biblijskog opisa, Leviatan je najverovatnije veliki morski gmaz, moguća vrsta dinosaurusa kao što je plesiosaur. Leviatan je bio opasno stvorenje koje je navelo hrabre ratnike da se okrenu i beže. Leviatan nije mit, nego pravo morsko stvorenje, podložno samo svom stvoritelju. A da li ste vi nekada čuli za stvorenje pod imenom Leviatan? Pišite mi u komentarima. Nastavljamo da delimo slatke pakete bakinih krofni, više o tome u opisu videa. Ja sam Nenad. I do sljedećeg videa, srdačan pozdrav!